Toku čuzi! Ali, Sara, saslušaj me. Čak i ako te se ne sećam, to ne znači da mi nije stalo do tebe. Pogledaj, šta ako im se nosići spoje? O, zatvori oči, ovo nije za decu tvog uzrasta. O, Tome, kad bi samo znao koliko usrećiš sve žene ovog sveta svojim televizijskim serijama. Hej, mama, s kim to razgovaraš? Ni sa kim. Samo sam razmišljala, zaboravi, draga. Jesi li gladna? Uzmi nešto za užinu. O čemu to govoriš? Samo što smo jele. Jesi li dobra? Da, u redu. Nešto baš čudno miriše. O! Tom Fuse, ovogodišnja najveća filmska zvezda, pridružit će nam se tokom ekskluzivnog intervjua. Hajde da porazgovaramo sa nekim od fanova koji ga željno iščekuju. Koliko dugo čekate ovde? Oko 6 sati. Zašto mislite da je Tom Fuse toliko popularan? Nisam baš sigurna. Postoji bolji glumci, da budem iskrena. Ja ću vam reći zašto. Ima najlepše oči i taj osmeh. Može biti gradonačelnik. Slušaj, želim da svi glasate za njega, u redu? Hvala vam. Zašto je ovaj Dasa toliko važan? Ne znam. Izgleda jezivo ako se ja pitam. Čekajte malo, zar to nije čovjek iz restorana? Ne, rekao sam ti, čovjek je mnogo više u prirodi. Ljudi su tako akoverni. Samo zato što je na televiziji, svi misle da je strava. Ha, ne mogu da verujem da si ljubomoran. Šta? Ne, ti si onaj koji želi da bude na televiziji, ali to se neće dogoditi. Ne znaš kako je biti zvezda. Bio bih savršen, ja sam jedinstven. Zapravo ne, nisi. Društvo, Kori i ja smo identični, zar ne? Da, odeća vam je drugačija i frizura. Ali sem toga ne mogu da uočim nikakvu razliku. Ako mene pitaš, mislim da je Ryan malo pametniji. Nije pametniji. Prestanite, stvarno. Zar obično ne dobija bolje ocene od tebe? Tata kaže da drugačije savladavam gradivo. Nije sve u kontrolnim zadacima. Dosta je. Ovaj razgovor je završen. Tu si. Probaj ove kolačiće i ukusnicu. Po receptu sa interneta. Čini mi se da si se udubio u istraživanje. Moglo bi se reći, pokušavam da pronađem način da toboti u borbi budu još snažniji. Nakon nekoliko simulacija, mislim da imam rešenje. Predlažem da usvojimo dvotimsku strategiju. Jesi li čuo? Razumeš li šta govore? Mislim da hoće da usvajaju tobote, tako sam čuo. Ipsilon, razumeš li u čemu govore? Ne baš. Šteta, baš sam radoznao. Pričaj li o tome. Dvotimska strategija, želiš da razdvojiš tobote? Tako je. Tobot C će biti stacioniran u gradu. Neće biti potrebe da se X, Y, Z i W bore zajedno sve vreme. Naravno, sem ukoliko je ozbiljna situacija. Ko o tome odlučuje? Šta misliš o policiji Kyo? Već je u patroli sa Tobotom C. Zar ne poznaje grad bolje od bilo koga? Pretpostavljam, previše tražimo. Pa, siguran sam da je dorasla poslu. Ima najviše smisla. Postala je pilot na kraju krajeva. Ha? Hajde, probaj. Da. Draga, ne ostavljaj me. Moj život ne znači ništa bez tebe. Sva moja moć ne znači ništa, ništa. Tako sam dobar glumac. Korir je došao. Vaša agencija je poslala nepreglednu gomilu skripti. Ne bi bilo loše da ih ovog puta pročitate. Šta? Ništa. Vreme da se spremite, gospodine. Zaista? U redu. Hajde da pokažemo mojim divnim fanovima moj božanstveni proizvod. Najukusniju hranu koju su ikad probali. Zdravo, Dolly. Treba li ti pomoć? Šta vam je toliko trebalo? Čekajte, nemojte mi reći, namjerno ste zakasnili. Mislio sam da se seliš danas popodne. Zdrava, znači sve je već završeno. Sjajno! Ne tako brzo. Nešto si zaboravio. Dobro bacanje. Zaista, to je za reciklažu, ne za smeće. Baš ti hvala. Gospođo Park, dobrodošli u susedstvo. Hvala. Izgleda lepo. Kakvi džentlmeni. Vama na usluzi. Zdravo svima. Limo, pomozi mi sa ovim, hoćeš li? Otkud vi ovde, policajko? Šašava sam, kako sam zaboravna. Biće savršen stanar, bori se protiv zločina i kuva. Iznajmila sam joj sobu. Hej, šefe, o čemu razmišljaš?
Razmišlja, pre bi se reklo da spava. Ej, šefe! Šefe! Hvala što ste me probudili. Imao sam noćnu moru, bilo je strašno. Bio je to prvi dan u školi, svi su mi se smejali. I znate li ko je bio učitelj? Gospodin Fjuz, i on se najviše smejao. Ja sam sramotao za sve zlikovce ovog sveta. Čak nisam ni kriv, zašto je pomoćniku zlikovca uvek tako teško? Znam šta će vas razveseliti, hajde da pravimo gluposti u ultimateu. Zašto misliš da je to dobra ideja? Zašto da ne? Možete i da jedete i da zadivite gospodina Fjuza, nema razmišljanja. Imaš pravo, osim šta ako se toboti pojave, sve će da upropaste. Bićemo opako nadjačani. Jeste li zaboravili da sada i policija ima policijski automobil Tobota? Ne brini se ti za to. Zato mi bajkerboti imamo nekoliko poslastica. Ha, nekoliko poslastica? Roboti ne kumaju. Samo provalite ovo. Transformacija! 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 Gospođa Pariko poželjava da razgovara. Nisi spavala pola noći. Hajde, kako možeš biti umorna? Zaštita grada je tako uzbudljiv posao. Odjava. Da, da, u pravu si. Hvala na podrži. A? Dilu? A? Zatvoreno. To je smešno. Pozvaću ih s mesta. Dobar dan. Jeste li zatvorili za danas? Tako je. Nakon mnogobrojnih nedavnih izveštaja da su roboti harali po restoranima i krali hranu, mislili smo da bi bilo najbolje da uzmemo nekoliko slobodnih dana. Žao nam je zbog nečijatosti. Ne, gospođo, molim vas, da li biste svratili i otvorili restoran samo za mene? Ja sam stalna mušterija. E, izvinite, zatvorili smo. Ovo nije upalilo. Zgrabite sve. Ni makac, izgrednici! Topotice! Vreme je za transformaciju! Vidite, bio sam u pravu! Rekao sam vam, transformišite se! Transformacija! Transformacija! Sad iznenađence! A? Wow, baš si se uplašila. Čekajte, stanite malo, nemojte još da napadate. Time out dok ne kažem drugačije, u redu? Šefe! Pažnja! Nova zvučno neprobojna tehnologija napravljena od kartona za jaja! Vidite, ja sam genije! Bajkerboti, u napad! Topotice! Hyper Box! Hyper Box! Uspeva! Sjajno! Nastavite! Svaka čast, C! Brišemo! Zar opet bežite? Ko vam je to naredio? Šefe, iza vas! Uhapšeni ste, Dilu Koktaviuse! Dakle, ovo je najbolji način da u potpunosti odbranimo grad. Imaćemo više tobota. Ali, kako ćemo se podeliti? To prepuštam vama, momci. Razmislite o tome i vidite koje su vam jače strane i slabosti. Nije toliko teško. Mogu da nabrojim Rajanove slabosti. Potreba nam je sudija, da se ne bismo svađali. Neko ko je iskusniji. A sad, započet ćemo složen i osetljiv zadatak podele tima na dva dela. Rajane, ti si na redu. Mislim da je bolje da odlučimo na osnovu toga ko je najviši. To nije tako dobra ideja. Mislim, šta ako neko od nas baš poraste? Sad ja, predlažem da to utvrdimo na osnovu ocena. Prednost imaju najbolji učenici. Iznenađenje! Znao sam da će pomenuti ocene, zato sam tražio podatke da bih dobio činjenice. Pretpostavljam da ocene mog brata nisu savršene. Naprimjer, ne dobije uvek petice, a jednom je zaspao na času. Gotovo, Kori. Mislim da ti je 15 sekundi isteklo. Sad moraš biti strpljiv i sačekaj dok svi ne kažu svoje. Ma hajde, tehnički nisam ja govorio, već Timi. To se ne računa. Dozvoljavam izuzetak. Zanima me gde sve ovo vodi. Razumem. Kori, ostalo ti je još 9 sekundi. U redu, molim te nastavi. Kao što ste čuli, to je Timijev glas na telefonu. Do sad smo svi mislili da je Nathan nepogrešiv i savršen učenik. Ali zapravo to nije istina. Ti to ozbiljno, u redu. Jednom sam zaspao, to ništa ne dokazuje. Pa ako si tako pametan, gde je dokaz? Pokaži nam knjižicu. Evo vam dokaz. Bolje od ocena. Svi znaju da sam pametan. Zar niste vidjeli ovaj članak u školskim novinama?
I ja sam izašao u novinama. Isto sam toliko pametan. Pobedio sam na fudbalskom turniru. Ali to je fiskultura. Pogledaj, govorim o tome da koristiš mozak. Ma daj, prigovor! U redu. Sazivam sportisti protiv Pametnjakovića. Ryan i Nathan vole da računaju, tako da oni mogu da rade zajedno. Korija i mene baš zanima sport. Još kako ima smisla da budemo u paru. Na taj način svaki tim je podjednako snažan. To je sjajna ideja. Da, tako je. A sad naziv za tim. Šta kažete na mudrice? Previše očigledno? Kako zvuči tim snova? O, dopada mi se. Tim snova? Ostaješ pri tome? Imam bolji naziv za nas. Najbolji tim. Dilane, dopada ti da, se? Da, kako god. Nije važno. Odlučeno je. Sada imate tim snova i najbolji tim. Sastanak je završen. Pa, s obzirom da sam prilično pametna, pridružujem se timu snova. To nije u redu, ne možeš da biraš. Da vidim. Dakle, Ryan i Nathan su u jednom timu, Corey i Dylan su u drugom i podeljeni su po svojim veštinama. Tako je. Dakle, ako ti bude bila potrebna podrška, Tobodi su u pripravnosti. Pozovi tim koji ti više odgovara. U hitnom slučaju možeš da ih pozoveš sve. Zvuči sjajno. Obožavam što sam pilot. Ne razumem. Taj šašavi čovjek nekako uspeva da izbegne sve presude, što znači da može da izađe kad hoće. Zbog čega za ime Boga još sedi u policiji? Smesta ću to proveriti, gospodine. Baš je bilo ukusno. Izvinite, gospodine, spreman sam za dezert. To čak nije ni bilo za vas. Prestanite da se glupirate, nema dezerta. Ne, to ćemo još da vidimo. A sad, zašto mi ne donesete kremaste kolačiće i dobro bi mi došao mekši jastog? Zdravo, isporuka! Zove li se neko ovde Diluk Octavius? Da! Čekaj, ko je to poručio? Hvala, niste zaboravili porciju pirinča? Oho, sjajno miriše. Ej, šefe, ja sam... Šta ti radiš ovde? Šš, tišina, Tom Fuse nas je poslao da te izbavimo odavde. Ma, hajde, zašto? Zar ne znaš da kriminalac mora da plati za svoje zločine? Ne, mislim da želi malkice da ostanem ovde. Sem toga, bilo bi krajnje neljubazno da odem pre nego što završim ovaj obrok. Mora da se šališ! Kako to osoba voljno odustaje od svoje slobode? U velikoj smo nevolji, znate. A šta ako Diluk ispriča sve policiji? Sumnjam u to, gospodine. Ali nisi siguran, zar ne? Čoveče, čestitam. Čoveče. Hvala. Ali nikako ne bih uspela bez vaše predivne podrške, društvo. Prestani, ti si ovde heroj. Radila si teško i zaslužila si. Srećni smo zbog tebe. I možda malkice ljubomorni. Svaka čast, pozornice. Hvala, momci. Policajko, ou. Hej. Čestitamo na nagradi. Hej, čestitamo. Oh, to je tako lepo od vas. Dakle, prilično zvanično. Veoma. Izgledate kao stari oficir. U redu. A sad treba samo da izbavimo gospodina Diluka. Hajdemo. Ah, nikad nisam videla toliko mrvica na jednom mestu. Hera, o, zvanični zaštitnik urednosti. Ups, pažljivo hodajte, ne bih da uprljate te svetlucave cipele. Pozor! Dobar dan, gospodo, dobrodošli. Znamo li se ili... Pred vama je novo izabrani načelnik policije, gospodin Kim. Vaš šef, ja sam kapetan Jones. Zovite me kapetan. U redu, gospodine. Ej, ja bih im salutirao da sam na tvojom mestu. A? Dobar dan, gospodine. Ja sam policajka O. Izvinite, nisam vas prepoznala. Čekajte, delujete mi poznato. Videla sam vas ranije, sigurna sam u to. Da li me prepoznajete? O, pozornica, čemu to govorite? Kako bi mogao da vas poznaje? Izvinite, gospodo. Teško zaboravljam lica. O, znam. U kom restoranu pijete kafu? Prestani. Siguran sam da nemaju vremena za ovo. Tako je. Da pređemo na stvar. Naravno, gospodine. A sad, preuzimamo Diluka Octaviusa. Pokažite nam gde se nalazi. Pustite me! Kaže da me pustite! Dopada mi se ovde, čuta je bila fantastična! Imam sva prava, ostajem ovde! Da li je naša stanica dobila nagradu za najbolji burger u gradu? A dezert? Danas je dan čokoladnog pudinga, zar ne? Da, tako je. Sa kuglom sladoleda. Pa hajde, požurite. Hajde da premestimo zabavu u drugu ćeliju. Doviđenja i hvala na poseti. Dođite kad poželite. Skuvaću kaficu. O, izvinite, gospodine, gde ste kupili taj sat?
Da li je zaista zlatan ili je lažnjak? Hej, hoćeš li prestati sa pitanjima? Zaista mi je žao, gospodine. Prenesite moje pozdrave zameniku šerifa. Da li je lažnjak? Izvinite, samo mi je izletelo. Nikad pre nisam videla takav sat. O! Možemo li da pomognemo? Da, mi smo iz generalštaba. Moramo da ispitamo osumničenog, Diluka Oktaviusa. Pa, to je nemoguće. Načelnik policije ga je odveo pre nekoliko minuta. Načelnik policije? Tako je. Došao je sa svojim pomoćnikom. Vrlo zvaničan posao, znate? Kako se zvao? Jones? Da, tako je. Medeni kapetan Jones. Kapetan Jones? Ne postoji pozornik koji se tako zove. A novi načelnik policije dolazi tek sledećeg meseca. Šalite se? Kako su se samo usudili da prevare policajca? Sramotno! O, to su oni! Hej, Dilane, hajdemo! Pitam se zašto tim Snove još uvek ne stiže. Ovde najbolji tim, stižemo uskoro! Najbolji tim? Ren je odlučio da vam se pridruži? Ne, ne baš. Moramo da im umaknemo. Kori! Zed, koči! Šta misliš da napravimo plan? Zamolit ćemo policajku ovu da nas uvek zove obojicu. Odlazi onaj koji prvi odgovori na poziv. Siguran si da je to dobro rešenje? Ko ramo rami, dve sreće grabi. Vidjet ćemo. Mislim da treba da pokušamo. Tako ćemo znati koji je tim najviše od koristi. U redu. Gospodin Fjur će me kazniti, znam to. Naravno da je ljut. Umalo da ga uvališ u nevolju. Uvrnuto je da neko namjerno hoće da ostane u ćuzi. Gospodine Diluk, gospodin Fjuz zahteva da vas vidi.